Druga faza radova na rekonstrukciji zelene pijace Lipa odvija se bez većih problema u skladu sa planiranom dinamikom, a čini se objekat od oko 600 kvadratnih metara biće završen mnogo pre nego prva zgrada koja je u upotrebu stavljena početkom ove godine. Pa kao što vidite, ukrovili smo i unutra su urađeni grubi radovi. Očekujemo dalji nastavak radova na fasadi i na unutrašnjem uređenju zgrade same. Kao što znate, zgrada košta 31.980.000, toliko je po ugovoru sa izvođačem radova i nadamo se da će u vreme koje je predviđeno ugovorom biti i završeno. I radove ove druge faze, kao i one koji su urađeni tokom prve, finansira iz sopstvenih sredstava javno-komunalno preduzeće Biohtoš, a u ovoj zgradi u prizemlju će biti lokali za izdavanje, a na spratu robna pijaca, čime će biti rešen dugogodišnji problem prodavaca na Međeju, koji su se žalili zbog neatraktivne lokacije i pada prodaje. Time će, kako je predviđeno, u ove zgrade biti oko 60 lokala za izdavanje, a svoje prve zakupce dobili su lokali u zgradi koja se nalazi do ulice Nikole Pašića. S obzirom da je situacija ovakva kakva jeste, zdravstvena, mi smo raspisali oglas za izdavanje i izdali smo prvih 6 lokala i neki zakupci su se uselili. 3 su se uselili, 3 nisu. Znači, bilo je i za očekivati da će se mali broj ljudi javiti i da će se useliti s obzirom na koronu i na sve što se dešava u poslednje vreme. Ali očekujemo da ćemo izdati sve lokale, nadamo se u nekom boljem vremenu i u nekoj, da kažem, zdravstvenoj situaciji koja će, svi se nadamo, biti bolja. U trećoj fazi predviđeno je pokrivanje pijace. Mi smo o tome pričali na početku godine da će to biti izgradnja u toku ove godine, međutim, s obzirom na situaciju ovu opet zdravstvenu kakva je i projektanti da ne mogu da izađu na teren, da ne mogu da prikupe određene podatke i oni su odužili sa projektovanjem krova, odnosno završetkom projekta. Očekujemo da će do kraja avgusta meseca proći svu proceduru, odnosno da će biti završen projekat i da će proći proceduru oko izdavanja dozvola za početak gradnje. Kada govorimo o sprečavanju širenja koronavirusa u samom preduzeću i svim njegovim objektima, mere se strogo poštuju i sprovode, pa za sada nema većih problema u tom pogledu. Mi se trudimo maksimalno da sve propisane mere naši zaposleni poštuju, odnosno trudimo se da nađemo svakoga ko ne poštuje i da ga upozorimo za nošenje maski, za sprovođenje higijenskih mera. Posebnu pažnju posvećujemo objektima u kojima se sedi, o broju radnika. U službi ovde konkretno rade ljudi na smenu, odnosno pravimo raspored tako da u kancelarijama sedi najviše po 2 ljudi i tako i u ostalom prostoru tamo gde mora radi se sa povećanim higijenskim merama. Govorimo o iznošenju smeća i o našim kamionima i o vožnji radnika u tim kamionima. Trudimo se i za sad uspevamo. Prema očekivanjima, kada svi radovi budu završeni u rekonstrukciju zelene pijace, biće uloženo oko 100 miliona dinara. Za prvu i drugu fazu novac je obezbeđen i za sada to neće uticati negativno na poslovanje preduzeća. Međutim, opet od epidemiološke situacije u narednom periodu zavisit će finansiranje treće faze radova, odnosno pokrivanja zelene pijace.